nemam više što da kažem. Da temu sanje, nemam više što da kažem, sve sam rekla. Nemam više stage da se objašnjam, da ponavljam. Da, ono veče je užasno bilo kad su bile pitanje novinara, više mi je muka od same sebe da se pravdam, da ponavljam. Ja volim bezuslovno, ovako, onako, ne treba mi ništa, naš odnos, ovo, ono. Evidentno je, vidi se, vide i ukućeni, prijami, prijatelj mi je, volim je i mislim da ta reč opravdava svaki postupak, svaku svađu, sve što nas dve radimo i tako da više nemam potrebe iskreno ti kažem o meni da se pravdam ni svojim, ni njenim fanovima, ni svojim roditeljima, ni prijateljima i to je to, radim kako mislim da trebam.